Međunarodni dan fizioterapeuta, 8. septembar, obeležava se širom sveta i ima za cilj da istakne značaj struke fizioterapeuta kao eksperata za ljudski pokret, koji svojim znanjem pomažu pacijentima sa različitim oboljenjima kao i zdravim ljudima. U cilju obeležavanja ovog dana značajnog za njihovu struku, služba fizikalne medicine Merkur po 10. put organizovaće niz aktivnosti u ponedeljak 9. septembra u cilju isticanja značaja ciljane i pravilno sprovedene fizičke aktivnosti za poboljšanje kvaliteta života. Povodom Međunarodnog dana fizioterapeuta, koji će biti obeležen 9. septembra u Vrnjačkoj banji, naša ustanova, specijalna bolnica Merkur iz Vrnjačke banje, će organizovati javni čas vežbanja koji će biti održan u centru, da kažem, ispred zgrade kupatila, gde pozivamo sve meštane Vrnjačke banje, kao i goste koji se trenutno nalaze, da prisustvuju i da zajedno ukažemo na veliki značaj vežbanja i na fizičku aktivnost. To je, evo, slobodno da kažem, već 10. put koji se, evo, da kažemo, jubilarno organizuje. Tema ovogodišnjeg dana terapeuta jeste lumbalni bol, globalni problem koji, da kažem, zahvata populaciju sve mlađu, i zaista veliki je problem i treba uticati na to i posvetiti se tome, a jedan od najboljih načina je vežbanje, tako da pozivamo sve, dođite ispred zgrade kupatila pa da zajedno učimo i da rešavamo te probleme. Ove godine slogan Međunarodnog dana fizioterapeuta je fizioterapija i bol u donjem delu leđa. Tim Merkurovih fizioterapeuta je organizovao niz aktivnosti tim povodom. Drugi deo aktivnosti će biti kod Vrapca, gde će biti infopult Merkurovih terapeuta, gde svi zainteresovani koji imaju neke probleme sa bolovima u leđima, pošto je ove godine poenta bola u leđima, na to smo fokusirani, zbog dugog sedenja, takvog stila života, svi koji su zainteresovani i da se posavetuju s našim terapeutima u vezi vežbanja ili u vezi svih terapija koje mogu da dobiju kod nas u našoj ustanovi, da se informišu u vezi zakazivanja i u vezi daljeg toka lečenja. U specijalnoj bolnici Merkur radi 5 fizijatra i 60 fizioterapeuta i svrstavaju ga u jedan od vodećih centara fizikalne medicine i rehabilitacije. Zato dođite u ponedeljak i vežbajte sa njima u parku kod kupatila.